Pozdrav svima, radimo krug. Na osnovu podataka sa slika izračunaj nepoznati ugao x. Dakle, date su nam dve slike, ajmo prvo da posmatramo prvu sliku. Ne znam da li se vidi ovaj broj ovde, ali dato nam je da je ovaj ugao ovde 37 stepeni i to je jedini poznati podatak. Dakle, ovo ovde će biti poluprečnik ovog kruga. Znači, znamo da svaka tačka, podebljaću, znamo da duž koja spaja kružnicu i centar kruga jeste poluprečnik. Nacrtat ćemo ovde još jedan, ovako, sporit ćemo ovu i ovu tačku, da bi nam bilo lakše da rešimo ovaj zadatak. Dakle, imamo da je ovde 30 stepeni. Pošto vidimo da je ovde 90 stepeni, a pošto je i ovo takođe poluprečnik, ovaj trougao ovde je jednakokraki trougao. Kod jednakokrakog trougla znamo da visina, dakle, kod 90 stepeni, onda je ovaj ugao 90 stepeni. Dakle, znamo da kod jednakokrakog trougla visina deli ovaj ugao ovde na dva jednaka dela, što znači da će i ovde biti 37 stepena. Šta to znači? To znači da je centralni ugao, obeležit ću ga sa alfa, jednak 2 puta 37, je li tako? Odnosno, jednak je 74 stepeni. Dakle, dobili smo da je ovaj ovde centralni ugao 74 stepeni. Dakle, ovaj centralni ugao odgovara ovom ovde luku. Dakle, obeležit ćemo ovo sa AB. Dakle, ovom luku ovde odgovara ovaj centralni ugao od 74 stepeni. Ako posmatramo x, vidimo da je nad istim lukom i vidimo da je to u stvari periferijski ugao. Mi znamo da se periferijski ugao izračunava, dakle, ako alfa je jednako 2 puta beta, gde je alfa centralni, a beta periferijski ugao. Dakle, alfa je 2 puta veća od beta, odnosno centralni ugao je 2 puta veći od periferijskog. Tako da će ugao x, koji predstavlja periferijski ugao, nad istim ovim lukom, biti u stvari 74 polovine, dakle 2 puta je manji, ugao kod temena, odnosno ugao x je jednak 74 polovine, što je 37 stepeni. Dakle, našli smo ugao x koji iznosi 37 stepeni. Dakle, on je periferijski ugao nad ovim istim lukom, dakle nad detektivom AB. Ajmo sad na sledeću sliku. Ovde imamo, dakle, dat nam je samo ovaj ugao ovde od 72 stepeni. Pošto je ovo ovde prečnik, dakle, ovaj ceo ugao je ugao od 180 stepeni, onda će ovaj ovde ugao iznositi 180 minus 72, ali tako? Dakle, ovaj ugao ovde bit će 180 minus 72, 180 stepeni minus 72 stepeni, jednako je 108 stepeni. Dakle, ovaj ugao ovde je 108 stepeni. Ova ovde je poluprečnik R i ovo je poluprečnik R. Možemo ovde nacrtati tetivu, a i ne moramo. Dakle, vidimo da je ovo ugao 180, od 108 stepeni, u stvari centralni ugao koji odgovara ovom luku ovde. Možemo obeležiti sa MN. Dakle, ovaj luk ovde ima odgovarajući centralni ugao od 108 stepeni. Ovaj ugao X predstavlja takođe ugao nad ovim lukom, ograničen sa MN. Dakle, predstavlja u stvari periferijski ugao nad ovim lukom MN. Mi znamo da periferijski ugao predstavlja polovinu centralnog ugla, pa će ugao kod temena, odnosno ugao x, nemamo teme, biti jednak 108 stepeni kroz 2, odnosno ugao kod temena x će biti 54 stepena. Dakle,
Našli smo prvo ovaj centralni ugao nad lukom MN, a zatim i njegov odgovarajući periferijski ugao X. To je to. Pozdrav!